Ako imate nekoliko zrelih kajsija, napravite ovaj kolač sa merama na čašu. Mekan, sočan i miriše na leto. Dobrodošli u Neninu kuhinju. Kao što sam već rekla, sve ćemo meriti čašom od jogurta. Za ovaj kolač bit će nam potrebno pola kilograma očišćenih kajsija, 3 čaše brašna, 1 čaša jogurta, 1 čaša ulja, 4 jajeta, 1 čaša šećera, šećer u prahu za dekoraciju, 1 kesica, odnosno 12 grama praška za pecivo, 1 kesica, odnosno 10 grama vanil šećera i pola kašičice soli za mućenje belanaca. Najprije ćemo da odvojimo žumance od belanaca. Žumance ćemo da umutimo sa šećerom i sa vanil šećerom. Kada su jaja postala ovako lepo svetla i kremasta, dodajemo jogurt i ulje. Nastavljamo da mutimo. U brašno sam dodala prašak za pecivo i sada ćemo postepeno da ga sipamo u jaja i mutimo dok ne dobijemo lepo ujednačenu smeđu. U belance dodajemo mrvicu soli i njih mutimo u čvrst sneg. Sad ću vam objasniti zašto sam ja odvojila žumanca od belanaca. Belanca, kada ih pretvorimo u čvrst sneg, su puna sitnih mehurića vazduha koji tokom pečenja šire testo i čine kolač mekanim, vazdušastim i rastrsitim. Dakle, vi ne morate da odvajate, ali verujte mi da će kolač biti lepši. Znate da je belance gotovo onda kada okrenete činiju i jaje ne ispadaju. Sada ćemo umućeni sneg od belanaca malo po malo dodavati u umućena žumanca i mešat ćemo špatulom upravo da bi kolač ostao vazdušast. Evo ovako treba da izgleda smesa za kolač, da bude glatka i da sve bude lepo ujednačeno. Kajsije sam prethodno oprala i očistila od koštica. Sada ćemo ih iseći na sitnije komade.
Sasvim je dovoljno da presečete jednom na pola i ovako možete na otprilike još 3 dela. Pripremila sam pleh dimenzije 32 x 19 cm. Stavila sam papir za pečenje, ne morate, možete da pospete uljem i brašnom, ali ja volim više ovako. Što se tiče testa, možete da izlijete pola testa, da stavite kajsije, da izlijete posle toga drugu polovinu testa i kajsije na vrh, ili možete da sipate svo testo, da pobacate kajsije i da ih utisnete lagano prstom. Kako je vama lakše, jer ja volim da kolač bude prošaran, da kajsije ne budu samo na vrhu. Ja ću sipati pola. Zatim ćemo da izjednačimo, da izravnamo svugde testo i onda ću da pospem kajsije. Zatim preko stavljamo drugu polovinu testa. I završavamo sa kajsijama. Kolač pečemo u prethodno zagrejanoj reni na 180 stepeni, nekih 35 do 40 minuta, odnosno dok ne dobije lepu boju. Kolač je pečen i dobio je jako lepu zlatnu boju. A sada jedan mali savjet za sve mlade domaćice koje tek počinju da se druže sa renom. U sredinu kolača ubodite čačkalicu. Ukoliko čačkalica izađe suva, znači da je kolač pečen. Ukoliko na čačkalici imate testo, vratite ga još malo u rernu. Sada ćemo kolač ostaviti da se malo prohladi. Kada se malo prohladio, sečemo ga na kocke i posipamo šećerom u prahu. Nadam se da će ovaj jednostavan kolač sa kajsijama ulepšati i vaš dom, baš kao što ulepšava naš svaki put kada ga napravimo. Hvala vam što kuvate sa mnom i vidimo se u nekom sledećem receptu. Prijatno!